Turnir je tradicionalan. Do sad je održavan 12 puta. Sponzor je bio uvek Knjaz Miloš. Ove godine je razlika, jer je ušao u program sretenskih svečanosti i sponzor je Skupština opštine Aranđelovac. Rekao sam već da imamo razumevanje, pa i ovaj put imamo zaista razumevanje. I znači, jednostavno, nismo, imamo interesovanje, sve, znači jedino taj materijalni deo koji u šahu nije mnogo zahtevan, to nam se rešava i mi, znači, nemamo faktički nikakav problem da organizujemo ovako nešto. Vi ste član organizacijnog odbora, pa recite nam kako će to biti organizovano? Pa već je, vidite, turnir je specifičan. Već je deo priprema završen. Zašto? Zato što smo svi morali da igramo kvalifikacije da bi učestvovali na jednom takvom turniru. Znači, 4 nedelje, na svakom turniru su 4 najbolja dobijala pravo da učestvuju. Znači, bez obzira da li prvotimci kluba i svi drugi morali su da učestvuju i da igraju. Znači, tu je bilo igrač iz Kragujevca, iz Topole, iz Mladenovca, iz Beograda, bez obzira, znači, iz celog ovog našeg regiona, bez obzira na to što je okruženje, znači, da kažem, što je nagradni fond skroman. Mislim, šak isti, kao što sam rekao, sve je ovaj, ali turnir je već tradicionalan, čak je ušao na sajt Šahovskog saveza Srbije i ja sam baš pre ove emisije, dan, dva, hteo da pogledam to, jer stalno tamo izlaze očekivani turniri i sad sretenski šahovski turnir Aranđelovac je u rangu svih drugih, piše po brzopoteznom tempu, sve piše, čak i spisak učesnika. Tako da sam tu neke stvari, čak i što sam imao dilema oko gostujućih igrača, dolaze vrlo jaki, znači igrači, znači naš 16 koji smo se kvalifikovali, znači od Kragujevca. Od Kragujevca do Beograda, ne iz Aranđelovca, od Kragujevca do Beograda. Svako je mogao da dođe. Bilo je, ima ljudi iz Beograda, ima iz Kragujevca, ima iz Mladenovca, koji su, znači, seli tamo lepo po pravilima zajedno sa svima nama i moglo se desiti da se, recimo, ne kvalifikuje neko ko igra šak za klub. Ako ne prođe, nije prošao. Znači, sve je to završeno, ceo taj ciklus, 16 ljudi se zna. E, sad ovih četvorica još, ja ću sad vama reći koji su to. To su velemajstor, znači Dejan Pikula, on normalno nije igrao. Velemajstori iz Mladenovca, Danilo Milanović i Goran Čabrilo. I internacionalni majstor, također iz Mladenovca, član našeg šah kluba, Ante Brkljača. Znači, oni će... Imaju ekskluzivno pravo učešća. Da, i učinit će tu čast da igramo sa njima i bit će na tom turniru bez sumnje favoriti, ali pobedit će najbolji, tu nema predaje. Znači, svi igraju ovaj. Turnir počinje u nedelju u 11 časova. Ja pozivam ljubitelje šaha da dođu da posmatraju. Ako imaju nekog za koga navijaju, nek navijaju. Kada se završava turnir i kada će biti proglašenje? Pa, znači, turnir počinje u 11. S obzirom da je 20 igrača, 19 kola, ne mogu tačno da vam kažem, to ima jedna pauza negde oko 10. ili 12. kola. Samo trajanje, znači 19 kola puta 10 minuta je 190 minuta, plus vreme da to sudija sve sagleda i odradi. Možda se očekuje nekoliko sati posle početka.